Baccio, baccio! A kam idete? A, idemo! Idemo na okrepu. Idemo na istu. A ili ima kaj na okrepi? Da, ove će nam se pridružiti. Sad će odmah sve ove male što mi Dečki, pazite na cure. Budemo. Postoji Photoshop. Izbrisat ćemo te. Obično je Alejandro u Haremu. Pa ti ne znaš slikat, Lili. Pa kako ne možeš noge rezati? Joj, ispočetka. Pa hajmo ispočetka. Moraš oprezan prema šefi. Može, može, znam ja, znam ja, nije problem. Nije problem. Gle ovak, da se lijepo vide nogice, sve ovak, stisneš i bum. Ajmo. Pa noge nam reže. I ovak ima male noge. Sad mu drhte ruke, čire, se zajebati. Jel jesi se ko radio sad u poznata? Moj mi znovi poče ulaziti u oči. Sad je sliko sebe. Vidiš kak se može. Bravo. Sad ćeš reći, a kakva ti je ovo cijena? Pa ne znam kad je bila. Kaj, idemo. Ajde, ajde. Edo, ideš. Ivčoge, šta ćeš ti? Ostaješ? Dobro. Ajde, vidimo se, radam se brzo. Da, da. Držimo figa, da. Stopar. Ajde, idemo na kaj, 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 Okay.
Ja sam ostala. Rakija Lanić, Rakija Lanić. Kaj, Ivan? Dobar dan. Dobar dan. Jel vi dolazite još tu? Mi bi ja prelazio još jedan kut, došli još jedan. Ajde, Vinena. Ne, pa biću. Doći ćete do 12, ne? Koliko vam treba? U koliko za sati? A? He he. He he. Bok. Bok. Samo da pozdravim ekipu za Tulume. Da, da, da. I kam da ideš? E, ide malo ovdje par krugova. Pa, po Jarkasu. Par desetak krugova. Gospod Trijević. Da, Bog šta da. E, to si se dobro sjetio. Hvala vam lijepo. A? Tak. Šušnjar te pozdravio jučer. Ma da. Da. Ovaj, kak je Šušnjar? Dobro je. Rekao sam mu da ćeš mu donesti kako postati heroj u utorak i doći će utorak. Ne može izbjeći. Danas tražim od... Dobro je. Tak. Ništa, ekipa, vidimo se još koji vidimo put. Jel dolaziš još ovdje? Pa, ne bi zbog mene ništa ostavljen. Ali budem se navratio na sam dram. Ja se snađem tu na ovim pipama. Ajde, vidimo se. Bok. Bok, bok. Bok. Ovo si ne počela. Sad, ovaj kraj. Brza si. Jest. Evo vidi, skoro te je pokosilo. Ja skoro poginu, skoro poginu nasred Jaromana. Skoro poginu bez metka, evo. Gotovo? Ne, nisam bio na lasi, nešto malo. Nešto vidjeti.